Tuga vlada zadrugom. Milici i Zokiju liju suze. Zadrugarka napolju ima samo sestru i psa, a Šumadinac se slomio zbog ovoga. Milica Kemez ostavljena je kao mala u domu za nezbrinutu decu, a kada je saznala ko su joj roditelji, majka već nije bila živa dok je otac bio u zatvoru. Ona je tužnu životnu priču podelila sa svima, a onda je dodala: "Ja nemam koga da pozdravim, sem sestru i psa. Kažu ljudi da sam asocijalna, ali ja ne umem da se foliram. Ne mogu nekog da zagrlim koga vidim ovde prvi put. Ne mogu da se smejem nekim forama koje nisu smešne. Ne želim da učestvujem u raspravama, da glumim neku ribu, da pravim lažne priče." Tokom sistematskog, Rade Lazić je hteo da stupi u kontakt sa mnom. Hteo je da ispadne džentlmen, što ovde ne vidim da jesi, objasnila je Milica. Kasnije se rasplakao i Zoki Šumadinac, kom je nedostajao sin, pa je izleteo iz bele kuće. "Šta je bilo, Zoki? Nemoj da plačeš. Nema plakanja. On te gleda i sluša, samo lagano, bez plakanja. Zoki, najjači si na svetu. Skuvao si najjaču kafidžonku na svetu. Imaš 3 minuta da se isplačeš. Samo 3 minuta." Tešila ga je Tara.